Ne znam da li i vi imate problem kada tražite majstora za popravke u kući. Meni je to uvek teško i uglavnom čekam dugo. Ali konačno je tome došao kraj i sve je postalo mnogo lakše. Naša Aleksandra Todorović mi je otkrila jedno rešenje. U pitanju je mobilna aplikacija preko koje odmah možete da pronađete i da zakažete majstora za sve što je potrebno da sredite u kući. Idemo sada do Aleksandre da nam podeli sad o čemu je reč. Aleksandra, zanimljiva je priča i o osnivaču ove aplikacije, je li tako? Tako je, Stefane. Osnivač ove aplikacije je košarkaš Rade Zagorac. On je taj, da kažemo, svoj košarkaški duh i disciplinu i sve ono što je naučio košarci preneo u ove preduzetničke vode. Moj sagovornik je menadžer ove aplikacije, Radovan Knežević, i eto, nema bolje osobe da nam kaže nešto više o ovoj aplikaciji. Hvala vam što govorite za našu emisiju. Hajde da krenemo od toga o samom osnivaču Radetu Zagorcu. Šta je on to iz košarke, šta je vaš utisak, šta je preneo u ove preduzetničke vode i osnivanje aplikacije? Pa on je preneo pre svega disciplinu i taj sportski duh, jer je on tamo bio kapiten, ovde je kapiten, tako da samo pozitivo, ništa drugo. I kako je došao na tu ideju da pokrene aplikaciju, kako ste vi to prihvatili? Pa ideju je doneo on, mislim, njegova ideja došla, onda je on okupio tim u kojem sam spao i ja, upoznali smo se, razgovarali i došli na ideju da napravimo aplikaciju koja sad izgleda na aplikaciju Most Up, koja je već, evo, 3. mesec na tržištu. Hajde da odmah objasnimo o kakvoj aplikaciji reč, kako gledaoci mogu da je koriste i kako da sebi olakšaju svakodnevicu. Reč je o aplikaciji za majstore, za pronalaženje majstora, kada vam trebaju kućne popravke, sitne kućne popravke do 2-3 sata. Korisnik treba samo skine aplikaciju Most Up na Google Play Store-u, App Store-u i da instalira, da ukuca svoje podatke, svoju adresu stanovanja, to je adresu na koju želi da mu dođe majstor. Tu će vidjeti sve majstore koji rade preko naše aplikacije, koje može da bukira, tako reći, da rezerviše u određeni dan, vreme, sve ima dostupno, on sam tu izabere, rezerviše, majstor dolazi, mi smo se potrudili da ti majstori budu provereni, majstori prolaze kod nas razgovore prvo sa nama, posle toga nam donose potvrde iz suda i policije da nisu osuđeni, iz krivično gonjeni, kako bi krajnji korisnik znao koga pušta u kuću, da je to stvarno bezbedna stvar. A vi, pre nego što naručite, vi vidite već cenu, cena se odnosi po satu, kad bukirate majstora i znaćete koliko to košta, znači nema laži, nema prevare i plaćanje se isključivo online, odnosno kartično plaćanje. Po završenom zadatku vi i prethodni korisnici naravno ocenjujete Mostera, pišete tu njegove recenzije, tako da i kad ga naručujete možete vidjeti njegove recenzije, kakav je on, kako su ljudi zadovoljni, prethodni klijenti sa njim i naravno usluge koje on pruža možete vidjeti tu. Pored toga što garantujete, rekli ste, za njihove usluge, za kvalitet, prilikom samog biranja majstora moguća je komunikacija sa njim na aplikaciji. Možemo da mu pošaljemo fotografiju kvara, pa da on pogleda koliko bi mu vremena bilo potrebno za to. Jeste, tako je. Znači, kad zakazujete zadatak, vi majstoru pošaljete prvo opis kvara i sliku. Možete poslati odmah, ukoliko Mosteru, mi naše majstore nazivamo Mosteri, ukoliko Mosteru nešto nije jasno, može vas upitati opet putem aplikacije, tražiti dodatne instrukcije, dodatne slike, kako bi mu bilo jasno, kako bi on što spremljeniji došao na zadatak kod vas. Hvala vam mnogo na ovim objašnjenjima. Dakle, veoma je jednostavno, samo je bitno da instaliramo aplikaciju Most Up i da, eto, do majstora dođemo vrlo brzo i efikasno. Eto, nadam se da smo i našim gledalcima olakšali i eto, da smo već posavjetovali kako da na najbrži način reše neke sitne popravke u kući. Toliko za ovo uključenje. Hvala, Aleksandar. Hvala tebi i tvom sagovorniku.